Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam pikantne grickalice. Svi volimo grickalice. A ovoga puta želim da vam pokažem sjajan jedan način da napravite pikantne grickalice. Uzela sam 250 grama raznih suvih grickalica. Badema, lešnika, brazilskog oraha, indijskog oraha, golice i dodala sam još malo suvog grožđa. I sve to stavim u jedan pleh u koji sam stavila papir za pečenje. E sad ću to malo da stavim sa strane, a onda u jednoj činijici prvo ću da izlupam sa viljuškom jednu belancu. Da bude onako pevnasto. Ne mora sad baš da bude sneg, ali je bitno da bude onako lepo pevnasto. Evo možete da vidite kakva je struktura ovog belanca. Lepo je penasta. I dodat ćemo sada jednu kašiku šećera. Umjesto običnog belog šećera možete da stavite smeđi šećer ili med. Šta više volite. Zatim dodajem jednu malu kašičicu muskatnog oraščića i jednu kašičicu prah džumbira. I to lepo sve pomešam zajedno. Zatim u sve to dodajem i malo bibera, a naravno i malo soli. Tako da će biti grickalice slatko, slane, pikantne. Neobičnog, a opet jako lepog ukusa. Rernu sam uključila na 180 stepeni da mi se greje. I sada ove belance s ovim začinima pospete preko ovih grickalica i jednostavno uzmete neku varjaču ili kašiku i sve to promešate. Bitno je samo da ovi začini i belance se zalepe za svakom, da kažem, svaki ovaj plod. Kad smo lepo to sve izmešali, ubacimo u rernu 20 minuta i možemo da gledamo omiljeni film uz sjajne grickalice. Ove pikantne grickalice su gotove. Pogledajte samo kako sjajno izgledaju. Pogledajte kako su se lijepo ispekle i kako se sijaju. To je sve od belanca. Probajte i uživat ćete u ovoj divnoj grickalici.